Ma, mrzim je da čekam, iskreno, brate. Jo? Ma, mrzim je da čekam, iskreno, brate. Gde su braćulice moje lepe? Dobrodošle, silverčine moje smrdljive. U još jedan Cartoonus of Life. Samo stavimo ovo. Pritegnemo mikrofon. Evo, gde su braća? Gde su moje lepe ćobre? Znači, danas nema nerviranja. Soloq, Eune, Yasuo. Prethodni game je bio katastrofa. Ja moram da vam pokažem ponovo. U slučaju da neko nije bio tu. Znači, game, pre poslednjeg gamea. Znate kako je to teklo, brate. Čekaj. Znači, evo ga. Znači, gledaj ovo, brate. Išlo je... Vi na kom win streaku sam bio? 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8. 8 win streak. Poslednji game, pretposlednji game, igram protiv Xin Za, koji je Diamond 2. Lik je najgori igrač kog sam ja ikad video, brate. Nikad gori igrač. Gledaj, vidimo šta on radi uopšte. Znači, katastrofa je odigrao ceo game. Usro sam ga na midu. Sljedeći game, znači nakon tih dogara, ja budem s dva mastera u timu. Ne, s jednim masterom vamo i jedan master u protivničkom timu. Da, moj Italiji je lead od 2-0 i naravno njihov Gripex Lee Sin, brate, 1v9-u je fully. Moj Jax openovo, logično, low master players i samo Džidžović Ninja, brate. Znači, catastrophe gameplay, guys. Very, very... Very shitty gameplay. Ćemo bacimo na storaru. 100% napunjeno. 27 stepeni, brat. Koliko ću da budem rešpečen pod ovom maskom kroz 20 minuta. Kako ti nije vruć, batu. GG. Uskoro sam gotov. Pamtite me kao najboljeg Yasuo Yone igrača na svetu. Molim vas. Nakon što mi bude ono iscureo mozak ovuda. Joj, Batu. Samo skini masku. Realno hoću, brate. Čim ugasim kameru. Top sam dobio, brate. Pref mid. Dekrtoni, čao, brate, Andrej. Dobro. Već sad imamo Intera jednog. On će mu banu Xerata. Nice. Znači, banu Mireliju. Svakako je već lost, tako da je okej. Okay. Ljudi, uđite na stream. Prvi game je već mi priču da će da me intu... Već mi priču. Već mi pričaju da će da me intuju u Champion Selectu. Tako da, danas će da bude dobar dan. Dobar stream. Aha. Biće odlično, Buraz. Eto tako, brate. Ja koji spremam Jasione, a bronza mrtva. Spamam Jasione, a bronza mrtva. Dobro, brate, nema veze. Će da izađeš. Samo ti gledaj streamovi i će da izađeš. Trust, trust. Trust the process. Share copy link. Sad idemo na story. Sion na topu, realno može, brat. Iskreno, okej je. Bomb plating, overgrowth. No, thanks. Sion
Sad lik kaže Von Sion. Nice, dobar team comp za Yasuo bar. Brate, i šta, meni si izbrisao sad snimak, jel? Prvi game, pričaju mi da će da me intuju u Champ Selectu. Uđi na stream. Uđi da vidiš, samo uđi. Dodge or lose game, brat. Ići ćemo TP. A koji Eune specijal, brate, ovo je katastrofa, buraz. Ide najjači Yasuo na celom svetu, moj omiljeni karton i to je to, brate, moj. To sam Ja. That's me, bro. Lagano dobiješ game 9v1, to je to, brat. D-Blade, peace chillujemo. Mute all. Pingove ćemo da pustimo Diani za sad, pustit ćemo Gragasu za sad, pustit ćemo Ziggsu za sad. Ostalo men, Dravenovi mene interesuju iskreno, pingovi. Kako tako brzo kupiš iteme, a ni ne klikneš da ih kupiš? Klupim, brate, desni klik samo. Desnim klikom kupuješ iteme instant, a možeš i kao dva put levi klik i kao double klik, kontaš. Mene samo zanima da li je zvuk dobar u igrici i moj, da li se dobro čujemo, da li se dobro vidimo, ali nam treba ovo svetlo, ne treba. Ok. Dobar je, nice. Gdje si lepi, ćao brate moj pajo. Realno stavimo čukicu za buff. Ide buff. Baka prasitov Rolex, najjače. Može. Ice on my wrist, brate moj. Ne znamo gdje je Sionče. Dobro, znači ovaj lik je startovo... Startovo je red, to bar znamo. Ovaj je startovo W. Pukni burazeru. Okej, uz dobar trade. Samo ćemo sad čekom da mu istekne shield. Izgličovalo mi iz nekog razloga. To je zapravo ubilo mene. Okej, da sam, zapravo nisam mislio će me ubije. Lol. Da sam znao flashovo bi, ali nisam uopšte razmišljao da će me ubiti, iskreno. Nema veze, to je skroz fajn. Brate, smrdi buva napolju. Jao, počelo je. GG. A sreća i bog, pa imam ovaj TP. Kako si? Odlično sam, brate, iskreno. Lee Sin je botside. Dobro. Ćemo pokušamo ga pouknemo pod turetom. Dobro. Nisam vidjela, ne, ispred sam 3, bar sam ušla. Dobra je. Bar si uspjela da klačuješ malo. Thank you.
Ja sam ovdje frizan tako da sam primoran da ispušem ovo. Nice. Okej. Dobro ide lane. Na onoj tendi opet, brat. Koji tendi? Na onom sranju dole. Što nikad nismo oprali u životu. Jel? Desi kartonu se, ćao, brate moj. Brate moj. Gustav Klint nam idu, brat. Okej. Ovo je dobar gas. Dobar gas nam idu. Najsu. VPVP. Podržavamo timite. Brate, nastrešnje. A, ono gore. Okej. Vaši. Jasno mi je. A tako je fino na polju. Yeah. Yes, true. Može. Ispoštovat ću, brate, da ga ne bi tiltovo, iskreno. Meni svakako slow push ide. Tako da mi odgovara da mogu malo da odmorim od lane-a. Plus ću ja da mu zabodem killove, last hitove na ovim sranjima. Nice. Vardujemo. Dobro, ja ću ga frizujem samo. Dok, da li ću da dođem na to? Odigram game, pa da učim, pa da se kupam. Važi, brate. Važi se sve. Dogovorili smo se za dogovor. Ju? Budi bolji. Sad ću budem bolji. I kako nekoga da bude bolji? Kako da bude bolji neko ko je najbolji? I zašto sam ja na 10% health-a, vrate? Ali mogu biti i ti, ne ti, karton je pička, jeste brate, to sam ja. Burz, gdje si kupio stolicu, majke ti? Evo je neki office chair, brate, mnogo je dobar. Ovo je najbolja stolica koju sam u životu sedeo, iskreno. I ne znam odakle, nisam je ja uzu. E, moguće da je u bušu, da čaržuje Q negde. Ne, enog. Okej, nice. Nećete mi verovati, ali tačno ovo sam imao u glavi da će se desiti. Tačno sam znao da će ovo da se desi. I tačno to sam i hteo da se desi, iskreno. Imamo plate, ne znam gdje je Lee Sin. Imam ward svom srećem, tako da mogu da odreagujem. Okej, dobri smo. Sad najveći call ovdje je Bork ili Kraken da odradimo. Imamo mnogo dosta engage-a, tako da mislim da je Kraken ovdje play. Ne uči da izneseš, svaki put trolle feeduje. Jovane, brate, moraš se fokusiraš na sebe i svoj gameplay. Znači, ako si u Ironu, znači da ti loše igraš. Moraš da gledaš streamere, youtubere, da unaprediš svoj gameplay, tako sam ja bar to uradio. I da konto toga igraš kao oni. Da pokušaš da igraš kao oni. Kopiraj poteze, kopiraj zašto kad igraju, itd. Diana je fucking dead. Okej, ili? Nice try.
Gore, gore, bato, moram gore. Jebi ga, nema planta. Unlucky, Dobar predikt od Lisina. Gdje si kratoni, ćao, brate moji. Imam TP. Ali za toliko. Nice, okej, Diana, liče. Što si goat, brate? Jevi ga. Ja sad mi se otključio TV, jebot. TV, TP. Ovaj Gragas je nadrogiran, buraz. Jel imaše? Nebitno jer kartonus ima, brate, tornadinu, brate, kontaš. Koliko sam dobar, jebot. Ne diraj wave, bause, skloni se, brate. Koliko dobro igram, ljudi moji, ali vi gledate ovo. Baš sam u ono godlike modu, buraz. Pitao me Twitch da mu igram Yumi Install Oxam Zero. Ako, brat. Ako, tako se to radi. Zna žena šta treba da se radi. Koliko si dobar, jebote, si video, Burkela. A samo smireno igraš, brate. High risk, high hit situacija, samo calm. Šta piše u naslovu? Nema nerviranja, brate, samo lagano. Meni su pisali njih dvojica da će da mintuju Champ Selectu. Nebitno, brate. Samo Chilezović i to je to. On uzima wave? Nebitno, brate. Meni treba turret plating, ne wave. Lee Sin je bot, tako da ja sad ovdje smijem ovoliko da mu priđem. Ljudi, digo, meni sam mogao da ultam, zaboravio sam, miscalculation, nebitro. Pazi, čak nije ni shutdown, a ja sam restovao njegov gold. Čemu Kraken služi? Da ga iznabadaš u glavu što više, vrat. Eto, tako lagano mogu ti objasniti, beše ovo bolje, tako je. Kraken služi da ga što jače iznabadaš u glavu i zato si igra u ovakve likove, ovakve debele majmune koje možeš da biješ, razumeš? Odgovori psu, šta da ti odgovorim? Jebo ti pas mater musavu. Jel useful profesor? Šta će ti profesor? Da vidiš, brate, da li ti enemy good at warding, agresiv laner, daj molim te, nemoj me zajebavati. Jedino zašto je koristan je što ti piše na mapi timer za monstere. Ovo ostalo je sve preplaviš samo mozak informacijama koje su apsolutno nebitne, nemoj da ga koristiš. Znači, waste of time and energy, brate. Jel Kraken radi true damage? Da. A taj ljubičasti kaput, što ne uzmeš botrk na tanka? Zato što boli me kurac da uzivam botrk, hoću da uzivam true damage na njega, da ga prebijem što više. Više damage-a mogu da put autujem s ovim. Plus imam dosta ljudi koji prave engage za mene, tako da mi ne treba toliko survivability koliko mi treba damage, razumeš? I onda, samim tim, mogu da priuštim da ne odem botrk. Evo ga. Ok, close enough. Diana je čekala 3 milijardi godine s ultijem, brati. A mene su iz nekog razloga trimenovali na topu, tako da ne znam ni ja zašto. Jer ima armora brda. Tako je, Kraken ne radi true damage. Jebote, ne radi true damage, radio true damage. 100% je radio true damage, my bad, okej. Ne radi više true damage, jej, effects. Zastareo je Kratonus, matora budala, jebi ga, brađo. Bad info. Bolji OPGG nego Porofresor. Isti kurac, brate.
Bitno ti znaš da ti je protivnik dobar u Wards, e pa to, to, to ono, brate, kao aggressive laner, first game of the day, just woke up i tako dalje. Kao mršu pičku materinu, brate. A, možemo ovdje. Svakako bolje od dvotrkana lika s armorom, to ti kažem. Će ja preskoči možda, brate. Ovo će kurčinu. Pa možemo siđujemo ovo, brate, zajedno. Radije bi Black Cleaver nego Botrk. E, jebi ga, Tevra. Loš ulti od Diane. Bacila je R.E. umjesto R.E. Nebitno. Au, Tebra! Ali likovi holduju nokape svoje, brate. Da li je normalan on? Samo klikni ult, imaš najveći range na mapi, jebote. Kakve lovare smrdljive u pičku materinu. Oh, smarači, brate. Probaj ovaj game Deadman's Plate, uff. Pa možda i oću iskreno ako budu nastavili da im tu i ono, boli me kara iskreno. Idemo ovdje da TP-amo, pokupim ogroman wave, možda probam da je ubijem. Ali sumnjam da će ona ostati, da. Ne bi ni ja ostao da vidim ovakvu silu, bajo. Bard petuje top, dok je Drake up. Okej, okej, znači Bard je top, tako da pazite. Kako ide, kako climb? Ide do ja, brate, bili smo na 8 win streaku, juče izgubili prvi game. Tako da ide gas. Black Cleaver, Mortal Reminder, pa da imam Armor Pen. Ja su, u suštini ne treba Armor Pen, zato što on dobija to iz ultija, dobija 50% Armor Penetrationa. Ignoriše 50% bonus armora. Tačnije, sav kupljen armor je 50% manji nakon što ja ultam nekoga. Tako da, to je ono, koliko god zvučalo malo, to je zapravo baš mnogo. 50% kupljenih itema mu ja redusujem. Armor itema, pošto lik ima dva armor itema. Dobro, samo Drake, samo Drake, da ja prešorujem top. To je to. Sion petuje ka meni. Najbolji si, ćao, brate, Bešire, hvala Burazeru. Atrox piše FF u 6. minutu. Brate, meni su Draven i Diana pisali da će da rundownu i svađali su champ selectu. Samo ignori igri. Samo lagano, samo lagano. Trust, trust, pročitaj naslov. Wind volova na miazma. Okej, okay, unlucky što me tu stanovalo, jer ne znam da li ste vidjeli, ali step backovo sam, nedovoljno brzo, jebi ga, ali okej. Okay. Istina, pre bi to igrao na armor, na tanka, nego botrk, pa da, pa da. Pozdrav značak ZDU na iOS, hvala brate, dobar ti je mikrofon, realno, e, mikrofon je brukica, brate. Shoutout za ribu i mikrofon. Omiljeni skin za Yasua, pa Nightbringer ili Truth Dragon, ali bio je tu, brate, i Blood Moon jedno vreme, toliko mi je bio dobar da sam morao da ga uzmem za, na vestu. Plus je ono ultra jeftin. Tako da i Blood Moon je tu ono u top 3, 100%. Meni izgledaju kao da, brate, ovi igrači hoće da zajebu jedno drugog namerno, Buras. Ne znam iz kog razloga, ali izgleda mi kao da namerno hoće da zajebu, brate. Dešava se. Bukvalno dešava se. Kakav ti je novi skin za Yasuo? E, dobar je, brate. Nisam ga i dalje probao, ali okej je. Mnogo je dobro što je dedica, brate, kao... Mnogo je dobar lore iza toga, što je on kao nakon toliko godina ubijanja i svega postao ono dedica koji više ne ubija. Jer tamo u cinematiku, ne znam da li ste vidjeli, ide sa štapom i na kraju kad uzme mač, udara ih sve ručkom od mačka i nikoga... Mačka. Ručkom od mača i nikoga ne ubija tamo. A meni su sad svi backovali, ja neću da odem po ovaj wave jer ne znam gde su ljudi. Tako da petujem ovdje kam idu, nije loš... U rangu je sa Project Yasuo. Meni je Project Yasuo jedno vreme bio omiljeni skin za Yasuo, a sad mi je sranje. Ali jedno vreme sam ga mrzeo.
Mnogo unlucky te, bra. Mnogo unlucky, brat. Što me pinguješ? Što me pinguješ kad si ulto jednog lika, burazeru? Ultao si jednog lika, te, bra. Tri čoveka oko tebe, ti si ulto samo kasio. Daj, molim te. Isto, isto. Koliki ti masteri ne su? Nemam pojma, brat. A kad sam vidio Arkadatinu... Da, apsolutno. Arkadata, zbog njega sam ja zavolao Project Yasuo. Grasp... Kako je on igrao? Igrao je Grasp, igrao je Hydru, Titanic Hydru i Trinity Force. Na Yasuo. I Phantom Dancer. Najluđi lik na svetu. Metamancer, brat. Bata ga mrzi kao Battle Boss, to je jedini skin. Ne, une da imam. Da, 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 Battle Boss je katastrofa, brat. Riba na accountu pre neki dan uzela, dobila iz časta, kao, dobila sam Battle Boss Yasuo. Ja gledam kao ona uzela da ja igram, znaš. Ja rekao, Bato, skin je nikad gori. Znači, katastrofa. Ali nema vese. It's the thought that counts. Jebote, ja sam 7 puta umro, toga se nešto ne sjećam. Oh, sigurno je prestalo. Ne treba kartonusu kill. A ne treba kartonusu ni farm, braćo. E, znaš šta, ajde, vi me sad svi karajte usta, brate, obojica. Jebem li vam majku glupu. Ja ću vind volujem Lee Sina. Dobro, ovo je free. Nice. Još 3 dolazi power spike, to je to, Batunga. Još 3 komada i ono, true power of Yasuo se odključava. Izvrteo ga kartonus, braćo. A sad ga izintovo kartonus, braćo. Zaboravio sam da ima još ljudi, brat. Ne bi dalje iskren. A, imamo shield bug, ajbi. Gle heroja dok je mrtav udara. Ma da, brate, najjači je buraz. Umre i nastavi da udara, važilica. Sea Dog najgori skin ikad. Sranje od skina, brate. Baš sranje. Ja sad ne znam šta je ovdje vardovano. Okej, ovo nije. Čim je bio blue ward tu? A, mislio sam da će miazmu. Da, nema smisla zapravo da roknem miazmu. Dobro. Možda je overkill, možda, ali Bard je jako zapravo bitan faktor u njihovom timu. Idem ispred Siona da bi mu blokirao ulti. Okej, odlučio je ulti u nas. Kako, Buraz? Kako si ti jedini catchovan, brat? Kako, brate? Kako si kao Zig support catchovan, Burazeru? Kako je bre prošlo? A, pola nije, okej. Kako su glupi kukurac, brate? Ljudi ne umeju da nokapuju, brate. A kartonus pogađa te, brice, razumeš priču? Ruši dalje, brat. Baš voštim, baš dobro igram, brat. To je to. A, sljedeće što mogu da odem... Brate, verujte mi na ovome. Verujte mi na reč. Verujte mi za ovo.
Znači, gledaj, Diana, Gragas, Draven, Ziggs, imam 13 knockupa u timu, verujte mi za experimental hexplit. Kakav je true damage, Krtoni? E, bio mi je dobar, brat. Furo sam true damage-a ranije, ja sam malo sad se udalje od chata da bi se fokusirao. Ali da. Spirit Blossom je dobar, jeste, jeste, jeste. Spirit Blossom je isto gas. Smooth je baš. Spirit Blossom Yone je isto dobar. Okej, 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 neću, neću, poslušat ću call. Samo bih uzao wave. Koji si rank? Trenutno smo... Volte ga te, bra. Ali najgori su ljudi, buraz. Ali katastrofa, brat. Ja ne verujem da lik može da omaši svaki Gragas ulti ikad viđe na ovoj planeti Zemlji. I da ja sad ne mogu da ultam. I opet ne mogu da ultam. Znači, jedan ulti mi je pogodio lik. Bio 4 pike, tako je. Neki high noon Yasuo i on mi je insane. Prvi Yasuo skin, brate. Mwah, perfection, brate. Prelep mi je Yasuo, high noon Yasuo. Sad sam umrlo od Ezreal ulti kao ti od Jinx. Jevi ga, brate. Ti mi je loš. Gledaj koliko Sion outplayuje, brate. Sion je bolji od našeg tima, jednostavno, i to je to. That's facts. To pada, jebi ga. Koja je šansa će Gragas da ubode jedan, brate, ulti? Imaju 20 knock-up, bukvalno, brate. Imaju 20 knock-up, jedan koriste. Invisible, brate. Ja spamujem ulti, brate. Evo, vrlo jednostavna, vrlo jednostavna stvar. Ja spamujem ulti. Ali... Vas ću pičku materinu, retarde, retardirani. Lovare mrtve, bolesne. Ja ne mogu da verujem, brat. Lik ne ume da ulta s Gragasom. Gragasa igra, on ne ume da ga igra. To nije moguće. Ima 100 CS-a, brate. Jebote život, brate. Šta ja gledam? Nema vesi. Ne vidiš. Zajebao sam se što idem ovaj experimental kurac, jer vidno nema vajde od toga, braćo moja. Tako da... Jel bi mogao na moj account da igraš da mi dođeš do silver bronza 4 sam? Ne, brate, ne bih mogao. Ne bih mogao, brate. Ulto ti je dva čoveka, šta njaške? Zato si gold 2, brate. Iz tog razloga si ti gold 2. Imamo Soul, mi grupujemo Barona. Soul, man. Oni hoće... Da vidimo šta će se desi, ajte. Ali gledaj njen ulti! Draven mi baca bolje nokape od njih! Sad ću se flamam, boli me kurac. A mršu pičku materinu. Ne umem ni da sun mutujem ko čovek. Evo ga, run downuje! Bravo!
Ovaj će me dajvuje sad, nakon što je otišao 0.33 u lane-u. Važi, brat. Do jaja, Buras. Dobar prvi game! Odlično. Tamanica. Taman. Taman, brat. Taman! To, aj si ona dobijemo, da, to će se isplati sigurno. Kako tako loša farma? Izvini brate, bio sam zauzet jebanjem tvoje keve, Buraz. Nisam mogao da se fokusiram kako treba. Moja greška. Akile, odmori, bato. Malo samo da se odmoriš. Nisi dugo bio na odmoru. To me stanovalo, by the way. Da, to me je pogodilo inače. Znači, bukvalno ti je prošlo govno pored! I vrati se i udari me. Važi, brat. Odličan prvi game. Nice. Aj, završi, šta radiš, brate? Šta radiš više, drkaš kurac? Ćaletu svom rođenom. Bravo, triple kill, jesi ponosan na sebe. Će sad mama da ti prate... šupičku materinu. Nebitno, ljudi, idemo dalje, nebitno. To je sve okej, to je sve deo igrice, znaš. Jednostavno, moraš da se navikneš da će sada da izgubim 8 gameova za redom, jer sam 8 pobedio, zato što Riot mora da me zadrži na 50% win rate-a. Jer nema smisla da toliko presmurfujem sa plus 30 gainovima. Tako da sam ovdje dobio Jaxa koji mi je trolovao, zajedno sa Talijom koja mi je trolovala i ovom dvojicom koji su intovali. Sada sam prestompovo game sa 3 čoveka i onda je Gragas odlučio da omaši svaki ulti, Diana je odlučila da ulta nikoga 3 fajta za redom i Dreven je odlučio da uzme ultra mega Exodia build od 6 zilova. Tako da, njima će porodicu da geknu kroz 3 do 4 godine, rak će sve da ih izjede, tako da nije ni bitno. Reportuj životinje mrtve, ma nije ni bitno. 200 CS-a u 32 minuta, loš si. Izvini, brate, tvoju majku sam morao da zabavljam u tih 32 minuta, razumeš? Tako da, jebi ga, morao sam... Ma, malo mi je pažnja bila podeljena, jer ona gotivi da ja zvekećem kolenom u glavu, dole pod stolom, znaš. Tu je, čuti majmune! E, i onda ja moram da igram i onda moram malo da ga... Razumeš? I onda moram da omašim CS, desi se brate da mi se podeli brate pažnja i omašim CS brate, zato što tvoja keva laje dole i traži koleno u glavu džu. I onda ja šutnem i ona kao, ne tu, možeš ovde brate u potiljak, molim te, ne mogu brate. Joy Jam, gde je moj brat?
Evo ti like, hvala brate, mogli biste i vi ostali da lajkujete stream. Deskretone, good luck u sljedećem gameu, hvala Burazoru. Kako je prošao prvi game? Bajno brat, čarobno, magično. Umjesto da šetam, on igra LOL. Ja šetam. Igra Joneta jačije. Ne, sad ću pullujem jednu Elise Smith, brat. Never seen before. Ma kakvi, igram samo Yasuo, boli me kurac. Igra mi se champion, dobar skin, boli me kurčina, brat. Nebitno, novi game, novi ja. Idemo ja, idemo jako. Koji si godište? 2009, brat, ti? Lik je malo prepikovo Kasiopeju, brat. To je smarački matchup. Ako opet pikuje Kasiopeju, nek se rokne. Ali ja ću da banujem... Ha, si gledaš Kartonusa, e, to je to, brat. To je savršeni kombo, razumeš? Sklonit ćemo mi nekog Hveja, brat. To je sranje, isto. Ma napaši mi se muda i ti i tvoja Rava, ona već vrvo jeste, ali možete zajedno. Dragičević, brat. Ko je to? Samo da vidim. Samo da vidim nešto, brat. A puši kurac, šta je ovo? Brate, Dragičević prezime, značenje ovog prezimena nije na spisku. Ti si iz šiptarske porodice koja se onako uvukla u Srbiju i onako izmislila prezime. Dragičević, brate. Sigurno. Unlucky za game, dešava se, brate. Randomac, brate. Jeper in the chat. Alo, Destić, obr, vratio se Akile. Kako je bilo, brate? Ono što mi svaki game bana, jesu kada je broken jab, list broken, ma da. Šta sam ti ja uradio, Tony? Daj, mutoš, jedeš govna mnogo. Dragičević, brate, katastrof. Šta kažeš za Džukila, najbolji one na svetu? Odmah posle mene. Plus 26, okej. Šta plakat ćeš, dobar ti je gain, Burazero, dobijala si po 22, brate. Nemo mi sprdati. Dobar ti je gain. Ari mi je na midu, naravno, brat. Nije shit je, dobar je. Ranije ti je bio gori, tako da ti je sad dobar. Na vestu 36, pa na vestu samo vinamo. Jebi ga. Da li želim da igram Yasuo ovo, iskreno? Dobro, imam Rakana, imam Xena. Igraću, boli me kurac. Oliko ja 15, katastrofa, e? Eto viš, on 15, a ti se žališ na 26. Imaš isti game ko ja ovde, brat. Pikuj nekad Zeda, ne igra mi se, brate moj Niko Belić. Ari Dodge, ma jok, karat ću ja ust, nemoj da brineš. Samo smara čempion mnogo. Super main sam, da reci mi koji lane da igram, da izađem iz Golda Master, jebi mi mater, više sa 19 na 21-20. E, jebi ga brat, pa ne znam. Nemoj igraš sporta u low elo uopšte. Ne znam koji će ti to kurac. Ne znam što bi igrao supporta lovilo, iskreno. Ću malo da smanjim. Ma, dobra je kamera. Realno, ne treba vam mini mapa. Iskreno, boli me kara da pomeram. Treba vam veliki Kartonus ovdje. Što više voliš da igraš Yone ili Yasuo? Yone, na Yonu sam bolji, Yasuo mi je zabavniji. Pa igri support, što ne bi. Zato što ne može da se nosi sa supportom u lovilu. Ukoliko ne igraš carry supporta kao što je Zira, Brand, Zerat itd.
Alo, dakle, prezime Vitković, Toni. Iz neke, ono, golubarnice, buraz, nemam pojma. Koga igrate da bi došao do platinuma mrtvog? Bilo koga, samo se fokusiraj na jednog. Zlatna, kakav sam ja paćenik. Koliko poena, golubarnice. Koji si rank? Diamond 2. Koliko mi je drago što ovaj Nightbot ne može više da banuje nego samo Kenja, brat. Ću da ga banujem, buraz. Taj mato je malo, brate, Nightbota. Brate, džaba igram samo Yasuo kao ti, ali džaba Tevra ne možeš da izneseš. Teško je, brate, pa naravno. Yasuo, moraš da budeš... Ne da budeš nadprosečan, nego među nadprosečnima da budeš nadprosečan. Znači, ono, da budeš dva ranga iza prosečnog igrača, razumeš? Da bi mogao da izneseš sa Yasuom. To čak ni ja nisam uvek, jer Yasuo ti je sve zavisi, brate, od... Od toga kako se osjećaš i koji ti je tempo trenutno, razumeš? Počeo Talija su počeo, igre jungle, brat, igre Taliju jungle. Odatle možeš lakše da nosiš, influencu i sve lane-ove. Mislim, možeš ti supporta da ideš, ali ajde. No, sad se prebacio na West da grindom, pamet. Ja fokus na Yasuo, banuje golovi, ili 24 da mremljog fazanom gank, stan i dead sam. Pa da. Toni, ti si sve, idem tvoji build i rune, što je GG? To je to, brat. Vidim kako će mi tamo ići pametno, vidi kako će. Ja sam, na primjer, mnogo improvovao kad sam krenuo prešao na vest. Brate, ako mene supporti, to će da igra. Što bi igrao jungle? Pa jer me je pitao šta bi drugo igrao, šta drugo da igra. Oni te napravim build protiv Yasuo, mid, Diana sam. Igre plated steel caps samo, našu stuth i onda posle lagano. Jel može terminus na Yasuo? Može, ali kao neki finalni item. Dečki, kad dođete s Gragasom u master, javite se. Ajoj, katastrofa, nemoj flexuješ da igraš Gragasa, brate, molim te. Ali samo treba da igra to što igra i sad. Jeste, ali ako ga smori, mora da ima alternativu. Jer nije dobro igrati nešto ako te smori. Tartovat ćemo, je? O jebate, loš trade. A kurac moj! Grgavi! Sam teo je na njega da bacim, brat. Kata mid, isto kao Yasuo. Sve što kažem za Yasuo, važi i za Katu mid. Kako opet ima W, jebote? Koji je to cooldown? Mnogo damage-a sam primio, bre. Zato više volim Doran's Shield, jebote, što ga ne igram samo? Dobro. Gas. Meni je tijelo da se obriše, onda crko hard disk. GG, brat. Ovo sad pušuje u mene, revive na njegovoj strani, ali ću vratno morati ja give upujem nekog gripa. Ona nema ignite, svom srećem. Možda bi mogla tradeujem tek kad uzmem windwall. To moraš da izneseš. Sad ću, brat. Polako. Imaju Zeka i Atroxa, to me malo smara, iskreno. Ali... I ovo će biti Red Kane. Ju. Nisam imao jedna creepa na kog sam hteo. Unlucky. Ću ja call and gank, niko se neće odazvati, logično, ali nema veze. Mogu možda za 5 sekundi da tražim nešto. Dve. Mrtav si.
I gubim se ove, misplayova sam jebik, moja greška. Unfucking lucky, brat. Imao sam kill tu na njoj, buraz. Ari, najsmaračkiji meč. Ma, brate, dosadno je samo, mnogo me smara. Imao je savršen gank i on dolazi nakon što sam umro. Mislim, moja je greška. Ajde, ajde, moja je greška. On je omašio. Ali rekao sam HESF! Samo sačekaj da flashuje i onda baci je, jebote. Ljubav je, mislim, vreme, odad učin good luck in games. Ajde, brate, srećno. Hvala ti na good luck. I hvala što si vratila. I onda helpujem. Nebitno, nebitno, neću se tiltujem od prve smrti, iskreno, boli me kurac. Svakako sam bolji od ove Ari, to se vidi. To je znatno. Znatna je razlika između nas što se tiče kvaliteta igranja. Samo ja misplayujem, jer sam retardiran. Nice, okej. Brat, ljubavi. Mua. Eto, ali tako bolje. Krton, iskreno, ti si najbolji, nema tu priča. Ovo je jungle chat, ne zna ni šta je. Ma, jok. Gle, gle, neće minioni ka meni, evo te. Ne zna odvojeno samo, ljubite brat. A ne sviđa mi se kako igram te brane, igram dovoljno agresivno, iskreno. Igram kao jajara nešto. Nešto sam se ucavio brate, ne znam zašto. Okej, uzeli smo i ulti, to je big. To je big win za kartonu sa mladog. Ovo je big win za Kartonusa, braćo moja! Tako se to i radi. Nice! Jedin ja svoju igračku ih podnosim. Ej, gde je moj brat Pietros? Gde je moj brat Setirl? On je bukvalno set koliko sam i ja Yasuo, brate. Jaši bre, to je to bre. Ma dobijamo ovo, braćo. Nemojte ništa da se zajebavamo. Jeste, drago mi je. Što najgore, bilo bi još mnogo bolje da sam joj flashovao preko charma, jer sam to hteo. Hteo sam da flashujem preko charma ku flash, ali me ipak pogodio, tako da jebi ga. Ali bitno da je pogodio tornado i da sam joj ostao i bio sposoban dovoljno da ju ubijem. Lovara si Ari, sediš mi na kari. Sad ćemo samo da joj frizujem ovo. Iskreno ne bi da puknem windwall na to, jer imam mnogo bitan spell koji moram da windwallujem. Tako ćemo ovo da zafrim. Samo smaranje kod novog account level up i ta govna. Kupi novi samo, brat. 3 evra košta. Kupiš novi, možda bude banovan, ali jebi ga, kupi onda opet novi i tako dalje. Tu je. Možemo ba, Dragona, brat. To je trebalo da uradimo. Ok, tradeovali smo ultije, što je mnogo bolje za meni. Ne mogu kupiti akantu u slučaju da dobijem ban. Možeš na Horny Smurfs, brat. Uf, to je trebalo da windwallujem zapravo, jebo charm. Ajoj, čobralice, kako vas je izvozo Kartonus, bato, zoom a zoom, levo pa desno, pa gde ste vi pošli?
Oda! Oda! It's the goat! The goat is back! Što najgore, dalje se osjećam klanki, ali tu smo, brate. Beko je marčali da dođe. Kakva vožnja, bato, to je to, buraz. Uhuhuhu! Nice! Prckalica, brate, to se tako zove. Idemo Bork ovaj game. Zašto? Iskreno, zato. E, e, sad ću za svaka što me pitati, ja ću kažem, zato. Aj, odoh igrati, ja naložio se, to je to, brate. To mi je najveći kompliment koji možda mi daš, bukvalno. Tako da, hvala, brate. Boga mi, Hornets Morphs out of stocks, ne seri. Au. Lele. Krtoni, guzoni, krtoni, garantoni, cigoni. To je to, brate. Te si babolini. Babo, bio sam na 8 win streaku i onda sam dobio low master special, brate. Dva gamea za redom i run downovali, brate, low masteri. Znaš koliko sam se smeo. Draven, 6 dealova. Jax, openo je top. G2G za accountove. E, i G2G ima, tako je. Je li ima leba od streamovanja? Sad ćemo da vidimo, brate. Klasika. Johnny, znaš da me je nazvao babo? Joj, brate. Rekao sam mu, brate, Kato. Napisao sam mu to. E, jebi ga sad. Oda, brate! Oda! Uff! Tako i treba, čekamo novi full gameplay. Bio, brate, juče, bukvalno. Ne znam šta ste vi radili dok ste me čekali. Ali to ti je pozitivna stvar, bukvalno. Insane, juš to volim kad me Joy Jam hype-uje. Koja pucalica, bato moji. Gledaj, ako vas dva, ajte, capara, capara, cange, cange, jedan te nazove babom. Jevi ga, brate. Poveži balončiće, razumeš? Poveži tačkice, sklopi, buraz. Znaš kako? Oći se dvom između Forsin, Yasuo ili Ink Shadow. Forsin je bolje od Ink Shadowa po meni. Nice team, VP team, encouraging positivity, brate. Body positivity. Nice! Oća, siho. Brate, ne znam da ste vidjeli onako, pošto je Twitch banovan u Koreji, ne znam da ste čuli za to. PZZN krenuo streamuje na YouTube-u, znaš. I njemu se streamovi zovu na najgluplji mogući način, brate. Njemu piše samo hello na streamu. Piše nešto Zing Sheng Huang Seng i onda piše hello. Ili piše, brate, Hong Chang Seng Hua i piše good evening. Like retard. A to nije kao ni onaj auto translate, nego on je to ukucao, brate, razumeš? Gdje si ti pošao, majmune? Gdje si pošao, majmunčino? Daj mi tu full plated kulu, retarde glupi. Šta je bilo, pičko? Šta je bilo? Malo pre sam vas polomio i sad ću. Jebem li vam susta. Samo Finar, baba nije vrana. Gledamo njemačke Rome i gorloke. Psujemo ih, ja sam babu capca rapa u Švici. To je to, ne moraš dalje. Kaka jajara što je čekao da mi uzme kill, ali nema veze.
Pogodio sam, brat! Što nisam imao vision? Jebo bi ga usta da sam imao vision. Ok, nice. Najgori zek u istoriji LoL-a, brat. Nice. Igram kao zver, buraz. Šta je bilo? Kako odzim jako vez neka... Oh, čekaj. Nice. E, ovako se zove gameplay, brate. Ovo je pravi game. Hoće li taj FF jebote kurac? Uš, ja se zaleteo. Kako je Kurtoni? Sad je dobro, brate. Nakon ovog gamea je okej. Okay. Ju, full screen jumpscare. Realno ne znam, brate, evo Volibear, ona. To mi nisi rekao, morat ćemo popričamo, šta ćemo morati da popričamo, čekaj, nisam ispratio. Naručio da uzim neka dobra guzove, kaže što nijedim opet da naručim, rekao aj vrati na ja, da. Iz rubrike nije se desilo. Materem. Šta misliš, može kao na Twitchu da se pušta copyright muzika pa da izbriš klip da ne dobiješ strike zbog toga? Nisam siguran, brat. Šta je ovaj pokušao sad, ko to, brate? Možeš pokažiti rune za Yasuo da se sada provam. Možda sad čekaš da uđem u game ili ti je hitno, brat? Jesam još 2 min. Iz rubrike lažem kao kjer. Da možda pokažeš settingse na kojim igraš? Mogu. Suvo 300 peni napolju, ti streamo ću tebe gledam ko je veći retar. Bukvalno. Ste vidjeli nekad mršavu ribu da radi u Meku? Da, bilo ih je. Jone top. Sa Zeka sam mislio malo pre na midu kad uletao vam vas solo. Ma da, kretengula, brad. Kretengula, buraz. Novu reč sam izmislio. Šta misliš o Jordan 4 Black Cat? Ajde da vidimo, brad. Ja, jel kreće opet? Nemojte molim vas svi samo. Nemojte molim vas samo svi. Nećemo. Samo da vidimo ovo. Iskreno nisu loše, brate. Malo su bućmaste. Doduše nisu, ovdje ne izgledaju to. Dobre su, sviđaju mi su. Malo su nabuđene, da. Malo da su jednostavnije, bilo bi lakše mnogo. Ali okej, skroz. Otišli si mi izvijem malo napolje, vidim što ima tu. Ajde, brate. Zaboravio sam kako izgleda vani. Cange. Ajde, burazaru. Odvratne su patike. Realno malo su prebuđene, ali su okej, bilo je i gorih. E, sada je rune za Yasuo. E, idu rune za Yasuo. Znači, ja obično uzmem ovo, basic ove sa ovim, i onda samo stavim ovo i ovo. Ako igraš u Poke, ideš Second Wind. Ako igraš u nekog Assassina, onda ideš Bone Plating. Ovo ti je ovako, to ti je to u suštini. I realno možeš da uzmeš i... Realno ovo ima smisla, ovaj health, jer igraš za lane. Koje ti gilje nosiš? Brate, Jerusalimke, obično. Furam Jerusalimke. E, ovo ja furam, brate, samo promenim scenu. Čekaj da banam čempa i promenim scenu. Ona good day furam ove, brate. Jerusalimke petice, brate, razumeš. To je ono hodočašće riz, kakav riz. Obično su ovako, samo su moje, nisu ovako bordo, više su brown, znaš.
Što ne Fleet Footwork? Pa ono, bolji je tempo, lepši mi je tempo, se osjećam, brate. To bi ti dobro došlo, iskreno, da. Da li mrzite crne ljude? Da li razgovarate sami se sobom? Si ti iz Grčke pa to da to nosiš? Jesam, brate. Krton imigrant, to sam ja. Hvala Krtonu se, nema na čemu, brate. Ja, gragas, brate. Can we swap ADC mid, please? Ne mogu swapujem s njim. Aj, vidi Jinx, brate, samo pikuj sebi champ. Nice. Bio bi gazda i ova ista Tristana, brate, oni su malo prepokidali bot. Milio Lilia, okej, solidan team komp imamo. Okej, krenuli su mi human game-ovi, brate, ja mislim. Mislim, human, gdje će da intuje neku u svakom trenutku, ali da. Ovo je Karma bot, Gragas je top, okej. Kolike su šanse? I dalje nisi otišla da učiš, by the way. Da je smrti buba otišla. Pa ne znam, proveri pa vidi. Proveri pa javi. Voliber Gragas. Ma igramo Yasuo svakako, te bra. Tako da on. Ne igra Yasuo bronzi, ljubite vrat. True. Gragas mid, moguće, ubit ću se. Hoću na pljugu, prvo poučim. Važi. Ajde, verujem ti. Znaš sam način kako da vidiš koji pick je mid. Ajde da čujem. Koja je caka kad je one top i early game kida mi ona zjebe mid game. Znači nemaš dobar makro, brat. Reason. Idemo exhaust. Idemo ovo. Dodžovo je, sad ću ja da cancelujem Q, brate, lik se usro i dodžovo, brate. Ako imaš naranđe, ponesi jednu, važi, brate. Bat, uhvati se Zed od jungle, kampaj bot, navrši se Zed, završi game. Pa, da, zvuči tako jednostavno, ali nije baš tako jednostavno. A jedan i on je top, odigra da se naložim. Ajde, ako dobijem top, ali igra mi se Yasuo nešto krda, samo Yasuo je igra, brate, ovdje. Ne ti nego ovaj u bronzi. Da, ima i toga. Ovdje sam igrao Udira jer autofill, a ovdje sam igrao i ona jer ja sam bio banovan. Ali dobro, lepo izgleda meč istorije, iskreno. A gledaj ovdje katastrofe, svega i svačega, buraz. Nema šta nema ovdje ispod. I on je top Jasmid, pa da, to je to. Doduše, malo pre sam i Yasuo top igrao u Siona, ali vidno sam izgubio, brat. My bad, guys. Vidiš da je LeBlanc banovana, pa taj treći po redu je banovao, a bio je mid. Tako je, brate, ali isto tako postoji swap pick order. Znači oni nakon banova mogu da se zamene. Da, možeš tako da provališ u većini slučajeva, ali mogu i oni da se zamene. Mogu da banuju i onda posle toga da zamene pikove, znaš. Može biti dobar, ali on je bolji na top, a jasna mid, jest. A ja više volim i ona na midu da igram. Jeste, faktualno je Yasuo bolji na midu, a i ona na topu. Brate, šta se ovdje dešava? Da vidimo šta ima na TikToku. Maminjole, brate. Maminjo Čale. Hrvatske, ja sam Leo Alagić, poznati kao Maminjo. I htio sam svima reći da mi nismo ovdje došli glumiti nikakvu zezanciju, iako smo influenceri. Mi smo ovdje došli po mandati, došli smo pobjediti. A glavna stvar za koju ću se ja zalagati, kao što se vidi po mojoj odjeći, je ta da odjelo ne čini čovjeka. Ja sam Leo Alagić, poznati kao Maminjo. WTF, šta je lik sad u jebeni političar? Is it just me, or do we all not know how the French kiss? My ex. Opet mid sam dobio tebra cringe, to jest nisam dobio mid. Kad će krtoni vs baka neki past? Brate, kad oni izađe iz ovog kurca, nemam pojma šta je slikom.
Šta je se ku danas neće u game da mi uđe već 25 min? Evo ni meni, brat. Nemam pojma. Lik nije političar, lik je letard. Letard, retard. Oh, thank you. Dao mi je mit zapravo. Jebra, Eune je najgori region ikad. Eune je najgori... Kako se zove region ikad. On boga mi igra LOL i uče ušao dio 2, jel igra LOL brat? Uplaši ti brat ovo da piše mi nešto se prodralo jala ovaj. Aaaa, GG. Jin support, by the way. A slušalice na ušima, je. Aha, ja sam palio TikTok, a vi niste ni videli. Nema prepisivanja. Milane. Šta je? Šta sam ne radim ništa? Zaraditi 10.000 evra mesečno je jedna od najlakših stvari koje možda uradiš u životu. To je stav u koji bi mnogi influenceri online hteli da poveruje. E, tako sad vidimo, to je to, brate. Pop je kurac, brate, za mene, ali igramo na muda, ono. Jevi ga. Verujete, ali to nije baš tako. Meni je trebalo jako puno godina da automatizujem biznis dovoljno da može kao da radi bez prevelikog inputa sa moje strane, ali to opet i nije baš tako jer stalno gasiš neke požare, stalno se cimaš i suštinski nikad mentalno ne izlaziš iz svog biznisa. Ja kada otputujem negde na odmor, sve vreme se radi. Šta god da radim, uvek radim. I to nije strašan rad, ali si ti sve vreme u tome. I ono što bih hteo da shvatite... A šta radiš, ljubite, vrata? ...shvatite je da nije to baš sve kako vam objašnjavaju influenceri. Mnogo duže treba... Mislim, upravo je, ali da. Ej, Sol! Okej! Ha, svi bili u fuzonu, okej, dobro, dosta je Morgana, ne moraš ti ima, vrata. Na dušu Renektona, možda i dobar je, vrata. Uuu, Gven je još bolji, vrat. Uštinuo sam jajete, vrat. Kao Second Wind i Overgrowth... Da, to staviš. Hoćeš TP ili Ignite ići? Ignite uvek, bato. Nije baš uvek, ali sad ćemo Ignite. TP je obično više na topu igram jer mnogo dugačak lane i može jedan ono freeze da ti sjebe ceo život, vrat. Na midu je malo laganija priča. Tako da je ono. La muerto, gel ti bardo, gel mi rado. Kad će pas neki baka ekskrtoni, vidjet ćemo brat, će da vidimo. Aha, svapali su se, nisam vidio, to. Anger issue se zove Morgana brat, to nije dobro. Gwen? Hoćeš da mi jebeš kupus? Kupus ti jebem! Šta je ovo jebem ti kupus? Pop je smarač teški, brate. Koju Karani su popišu u Renea, vrat, sigurno, Boraz. Još da igram u njega, bilo bi ono... Kara pušenje, vrat. Bomboklat. Pogodi ga!
odličan start, braćulice. Odlično. Asolf. Kako imaš takve boje, to je samo u OBS-u sam namestio, brat. Kao prevuko preko samo. Hoćeš duo kartonišan smurfu, igram DIA 4. E, neću, brate, hvala ti, hvala na ponudi. Ali igramo solo. Viš da piše solo queue u naslovu. Ja dobijam nakon ovog miniona ovdje level 2. To je to. On nema flash, ovo pušuje u mene. Sad chillamo. Koji doktor, ok, well played, iskreno. Ma da, bato. Iskreno malo mi žao što ja nisam uzao kill, ali nebitno, bitno da je on mrtav. Sad šavujemo ovo samo što pre i gledamo da bekujemo. To je to, stiže on na to, ali to nije toliko bitno uopšte. Imam pitanje, da li se sjećaš opcije character in king, to više nemam se ugaditi kao ti minioni budu ono tamnije ugašeno bude svetlije. Mislim da to ne postoji više, brat. Brat ušetao i ćapio kill, ne veze, brat. Otišao sam pipnem travu, pozdrav. Nemoj da lažeš, bura, svi znaju da ideš ono u igronicu. Ali ajde, važi, ćao, brat. Hvala što si bio. What? Lik nije bio na lane-u 3 minuta, brat, what the hell. A sigurno, brate, a ja stojim u jednom mjestu 10 minuta i tek u posljednjoj sekundi primim tu red shot. Jebem ti igricu ja, brate. Jebem ti igricu grljavu. Ignite gameplay, jebeš tepe. Igraš za lane, ne za late. I dalje neću da ostanem. Odmah backujemo. Dobio sam 4 restriction po 20. put. Ej, jebi ga, brat. Hoći ćemo prvo zeal. Ne razumeš kako igrati Yasuo, kako tako brže udaraš, cancelaš auto, tekove pa udaraš ili cancelujem, brate, sa Q-ovima i sa E-ovima, znači udarim auto i onda odmah bacim E ili udarim auto i odmah bacim Q. A možemo ovo, brate? Možemo, dođi. Plop. S obzirom da ja isolu ne mogu ništa da windwallujem. Ja ću samo windwallovati creep damage. Pošto minjeni mogu mnogo da te sjebu, brate, više nego što misliš. Razumijem, brate, nego ga zezam, to je to.
ćemo pomognemo Volibearu sa Drakeom. Ja kad igram Yasuo Ignite samo gubim, možda tebi više odgovara TP, brat. Dobar sam. Pogodi ga jebote, ova Morgana je insane, brat. Acel nema ulti, to mu je bio jedini tool da me ubije. Ni to nije baš. Later, bitch! Hoo-hoo! Kartonus! Da li su moja braća vidjela šta se dogodilo sa ovom popi, burazeru moj? Da li su moja braća ispratila dešavanje na midu? Fabula raza, bra... Ne, fabula. Tabula raza, fabula. A ne tako jako, brate. Jebi ga, buraz. Šta, igraš samo Yasuo? Realno puca me na Yasuo gas samo, da. Tako da trenutno pikam samo njega. Ne znam zašto, ali tako me odradilo, brate. Ti si lame, Taric main. Plati da pobediš game. Još jedan plate za Kartongulu. Možemo bacimo Roamić na top, da giftujemo jedan wave ovom Acelu. Nice, nema ni flash. Ja ga pitam za flash, lik napiše no, i onda napiše he has. Katastrofa, buraz. Poz, brate, kako si? De, moj brat, Tony Montana. Odlično, buraz. Kakav ti je Truth Dragon Yasuo? Insane, brate, baš dobar skin. Ja sam ovdje njemu napisao da ne gankuje mid, zato što je on vredan 150 golda sad. Tako da... Znači, bukvalno je da Voli uzme dva kampa od, brate, od Poppy, ima više smisla nego da gankuje mid i ubijemo Aureliona. Više je vredno da uzme dva kampa, nego da, kako se zove... Oh, bro, fucked up. Tako da sad samo roamovanje, apliciranje svog lida na mapu
Znači uzmeš lead na midu, ne nastavljaš da ideš samo mid, brate, i ubiješ Aesola koji ti daje 150 golda, nego odmah gledaš dalje, brate, moraš da preneseš taj lead koji trenutno imaš, jer ga nećeš zauvek imati. Jer ide sve sporije i sporije ukoliko ti nisi dovoljno dobar da ga održiš. Tako da, roam, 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 pogotovo kad ovako prestupujem lane. Jel si isplati streamovati na Trovo ili samo Twitch? Jebo Trovo, Trovo je mrtav, Trovo je gone. Tako da... Nikako na Trovo, brat. Don't even care anymore, tbh. Koliko cringe gameovi te, bra, ne moram ni da se trudim, jebote. Mislim, ono, sem u ovoj situaciji ovdje, to je bilo baš insane, ali brate... ja sam ovdje najebo. Samo raspejsujem ovu popi savršeno. Nice! Huge! Nisam mogao da ga ubijem tako brzo, tako da jebog. What is bro doing? Boris, kupi neku tamnu zavisu za pozadinu, samo da je naloganje za stream. Bići toga, brat. Definitivno. Nego, iskreno, mrzi me. Najiskrenije. Ovo mi je lakše. A i ono, ako ti toliko smeta, boli me kurac. Prava ti kažem. Jebi ga. No flame. No flame, no hate. Ja ću da se izgasiram i da odem... A da, moram prvo shieldbo, jebi ga. Tek sad skontak imamo istu stolicu. Stolica je bengerčina, brati. Stolica je insane, buraz. Sam ovdje najep. Jo? Čuti, Kratonus. Stolica je bukvalno 10 od 10. Ne znam zašto ne FF-uju, iskreno. Alo, windwallovao sam te, bra! What? Moj windwall treba to da blokira. GG's! Mislim nije gotovo, ima nada. Nije, evo. Dozvali su se pameti. To jest svesti. Nice, huge. Volibear, realno. Dobro, mislim plus 25, držimo to. Steady, slow but steady. Znaš kako, jevi ga brate, idemo, gazimo dalje. Objasni Zeal plus, pošto vidim da neki zimaju, meni to izgleda kao waste of gold. Zeal sam uzeo jer sam bio podosta ahead i hteo sam što jače da snowballujem. Zato što je Zeal, pazi,
Fazon ti je artizil, delayuje glavni item, na primjer Bork ili Kraken, kupovina zila ga delayuje, ako ga uzmeš pre itema, ali ti daje mnogo jači spike koji je ranije, tačnije ne jači, daje ti mnogo slabiji spike, ali koji možeš da uzmeš mnogo ranije, za tri puta ranije, razumeš. Tako da ako odeš ahead, zil je fora da uzmeš early spike koji je mali, da još nastaviš jače da snowballuješ, kapiraš? Jer ti ako si ono 0-2 ne treba da ideš zil jer jedva ćeš da imaš za ovaj prvi item, razumeš? I onda ta treba da chilluješ i kupiš prvo first item i onda dalje da vidiš šta ima. A ako si veća head, zil možeš da drkneš odmah na početku da bi što jače snowballovo dalje, kontaš. Nadam se da sam ti pomogao. Ne smeta bro gaća da si okači i zagledao bih, to je moj vrat. Hvala na to. Gdje je spasila mi kičmo legit? Bukvalno, bukvalno, predobra stolica, brat. Mnogo bruka stolica. We have video games, right, Teddy? Jo. Ćemo da roknemo TikTok čino na ovo. Ga schedulujemo odmah, brate. Danas izlazi novi TikTok. U 6. Oh yeah, oh yeah, oh yeah. Samo da vidim gde mi je ovo. Evo ga. Juj, ljudi, kreće mi bude vruć, moram da vam priznam. Da se i to desilo. I po cufija je ovako. Uf. Sam des 0-0. 3.30 i to je to. Schedule, evo me. Do kad će biti live? Bićeš par gameova, brat, pa ću onda gasim. Hveja ćemo opet da sklonimo. Baci jednog Zeka mid. Ranije sam ga igrao Zeka mid, brate. Tu prvog pravi sad se preznih. Da, katastrofa, brate. Mogu misli tebi pod maskom, bukvalno, buraz. Mora se skida ovo uskoro. Tako da se gasi uskoro i kamera. Aaaa, reši, ste pomislili, realno. Realno ponadali ste se da vidite ovo lepoto, brate. Ali nema toga. Face reveal sun zbog vrućine, ma jok, samo ode ovako, razumeš, op, op, krotonus ispod, razumeš, vidiš, u odelu, brat. Jevi ga, brat. Skinem, brat, iskreno. Neću još, brat, nije mi toliko vruće. Pa ti skini masku, pa jeste, brat. Sena Lilija, brat. Da li bi teo, brate, možda moj AD carry da mi da? Mislim, mogu ja i Yasuo, brat. Ali ako mi uzmu, jebi. Death is like the wind. Always by my side.
Uff, sad ćemo da vidimo šta će da igraju u mene, brate, kad su vidjeli ja su ovako, ali... Znate koji upalu mišiće imam, braću moja? Znate koji fucking inflammatory muscles je meni trenutno burazeru? Uff. Sanjao sam buraz, kako imam upalu bicepsa ovde, znaš, ovako. Sanjao sam tebra da... Ovako. Sanjao sam da sam se povredio negde, jer sam se u snu me je bolelo, znaš, dok sam spavao. I brate, probudim se, tačnije, ne probudim se, nego sanjam u snu, i ja ovde vidim zavoje, brate, po rukama i krv. I nemam ovde ruku. Nemam, brate, ovu podlakticu, razumeš, nemam. Samo do ovde ovako zavoj i krv. Braćo moja, znaš koliko sam se ja usro. Te bra, znači, nikom ne želim da osjeti taj strah u snu kao što sam ja osjetio. Usro sam se kao pička pogana, te bra. Katastrofa. Jebote dan. Znači, ono, psšš. Katastrofi. Viš, ovde bi možda mogao da igram TP. To neki znak 100%. Ćuti bre, majmune. Da li si normalan? Ovdje ću da igram TP. Tebi puca live ili meni to do interneta? Trebalo bi da je tebi. Ajde sad vam i van sa krskom. Kakav krsko. Nemaš ruke u lolu, verovatno. E, vidiš, na primjer, to preneseno značenje. Vidiš, tebra, igram sve sa D-catchovima, buraz. I ovaj je D4 iz nekog razloga, brate. Zašto je on D4 ovdje? Koliko je weird sistem, brate. Lilija nema flash. Kamil nema flash, to je gas. Ne seri da sam sa kretonijem u gejmu. Ne seri, budalo, znam da nisi. Gold 2 si ono, buraz, olati. Svega mi, ja da sam Bruka igrač, ja bi namjerno ostao u Diamond samo zbog ikone jer je bez... Jebi ga, brat. Koliko hiljada imaš na jasu? Ja ne znam, brat. I na mnogo akauntova sam igrao, tako da nemam pojma. Sad imam tipa 200 možda, tako nešto, ništa spec, iskreno. Okej. A što sa maskom cepaš? Hladno mi je ba to. Loš mi je MMR, zato sam upao s tobom u game. Jebi ga, brate. Nice. Huge, huge, huge. Život, slavim svaki dan. Glega Cloth Armor što je startovao, GOAT. To je pametno, sviđa mi se. Koliko puta si popio permaban? Preko 10. 12-13, ja mislim. Tako, ima, sigurno. Jedno vreme sam imao zapisano, posle si izgubilo to, brad. Na papiriću sam zapisio. Hladno ti je u kratkim rukavima si. Pa jevi ga, brate, zato imam masku. Upao sam u Iron, kako je lagano. Kontam da bi startovao E ovde. Čisto da provam da muđem u facu što pre early. Da, uzit ću E. To je sve što hoću od trejda. To je sve što hoću. Meni se sad prokovao i second wind. Unlucky, nisam mislio će mi zavuče Q, iskreno. Okej, take deal, take deal, nije bitno. Dobar. Dobar, mališa. Kenona ti već ne dam Bajoviću.
Ipak ga je uzao. Nijednog nisam pogodio na njemu, bato. Bro skriptuje, vrat. Šalim se, ne skriptuje, samo se lepo kreće jako. Ne znam gdje je jungler, to je jako zajebano. Jel si poslao tiket, za šta, vrat? Ću ga probam da nateram da hard šavuje, zato što mene nema i uspjelo mi je. Nice, sad će to da se šavuje u mene. Zato što je mislio sam ja bekovo. Lik čisto bekuje sad samo verovatno. Ja ću da ostanem još malo. I onda ću da uradim jednu jako funny stvar, a to je... Pokušat ću da uzem dobar... Aha, nije bekao još, okej. Okay. Prelepo, braćo moja, prelep prom od mog suporta i džunglera. Čak i Sena bila tu. Znači, nice, baš. Hello, Krotoni, do vas da puter is there... Untriped ću ti puteru u dupe, burazeru. Znači, jebo ti putera što ti ga utera, eto, tako da ti kažem. Još jednom napišeš i gotovo. Ja ću isto da TP-am, tako da ću sačekam 10 golda, nije frka. Nikako to. Što su ovi moji ljudi flamuju? A, lik je 0-2. On je flashovo, tako da igraš li Wild Rift? Jok, man, nikakav, brat. Nikako, nikako. Ne mogu ja to na fonu, brate, kad sam navikao na komp. Ne znam kako pređem te, bra. Prelepo! Krotonus Lordus. Uf, jebote, kako igram. Pravim Krotoni is back, buraz. Klasika od playa. Bukvalno ovo basic, brat. Pre-do-bro. Kakav dodge Gragas, odličan je Gragas, odličan je odigrao, brat. Savršeno, vidiš? Ovde, zil, bato. Ovde zil jer sam ovoliko prestompovo. 4-0 sam instant zil, brat. Posle ih po burek. Realno jedem, mislim, mogo bi da pohasam burek, brat. Veigare, jedan s mesom, hvala. Ko je bio još Kamil, ti mi donesi sirom. Lilija, još jedan meso, hvala. Mogao sam da je ubijem, brat. Iskreno usro sam se, mogao sam da je ubijem. Darkness is not condemnation.
Ja sam Lilija Cigane, jesi brate, ja sam isto. Sto posto me gleda brat, jer imaju Sleepy Cage. Nice. Okay. Zna kartonus kako se igraju ovi fajtovi, brate. Prelepo, buraz. Igram kao jebeni pizeng, brate, mili. Može i plate. Holy shit, brate. Holy shit. Prime kartonus is coming back, bro. He's on his way, man. Man, bro, broski. Ćemo provamo neki build ovaj game, iskreno. Mislim da je ovdje angle za to, vrat. Mislim da je ovdje angle da se ode PD, vrat. Aha. Mislim da je ovdje angle za PDR-u, buraz. Otišao sam recurve, nisam trebao, ali nema veze. Idemo PD u Infinity Edge. Kupio sam Phantom Dancer i Infinity i oko mene lete non stop besni kritovi. Opat, roamovača gore. Znači, samo roam, samo roam. Jebo ti mid više, brat. Ovde se prave playevi, brat. Ovde se... To je to, brat. Oni su mrtvi. Oboje. Nemaš gde? Radiš jungle camp, brat. Kapiraš? Sam radiš Kenona. Kenona, brat. Objective. Prepustiš njemu jer je došao ispoštovo burazer. Imam TP za 10, to bi moglo da se baci na bot, iskreno. De ti je? De ti je hookshot, tevra? De ti je hookshot, tevrice? Jo, kako mi radi Instinct 300, brat. Holy bowly. Tako znam da smijem ovdje apeglam, brad. Sam vidimo gore Veigara, dole Lilija, svi su gore, first tower za nas. Ide TP, tebra, sprdam se. Kartonus the god. Gdje si Krtola? Ćao, brate moji! Okej, ovaj ide top. God King or Dunk Master? God King. God King all the way. Idemo opet roamovača, surova. Sante. Ne bi trebalo da ima cage, iskreno.
Nebitnjaković je umro, tako da smo dobri, ne znam gdje je Lilija, mora backujem. Jebik. Ostao bi za plate, ali ne znam gdje je Lilija. Ne bih da rizikujem, iskreno. Prodajemo ovo, ceo Infinity Edge. Jesi najjači jer si Yasuo ili si Yasuo jer si najjači? Ja sam Yasuo jer sam najjači, razumeš? Op, nema ni Camille ni Lilia. Camille je gore, okej. Okay, on je bacio cage, sad mogu tražim engage od njega, instant. Petujem bot. Bard R, ready. Nice, Kai'Sa ide mid. Jo, tower shot for zero. Op, Graga se. Jel živ? Jevijek, unlucky, nice try. Uzijemo flank ovdje. Kai'Sa. Vidjes. Braćo, kako gazimo danas, debra! Debra! Evo, bez flamovanja u chatu, da li ste vi bre normalni? Flamajte ili mene da ja mogu vama da jebe mater, a ne ovo, brate, da kenjate ovako. Otkud je negaš, kako je ti iskustvo sa njim, šta misliš koja bi situacija je bolji, jako to možda daš neki info. Dobar je flit, sad je dobar, pogotovo kad je little tempo nerfovan, ali ja se previše navikao na little tempo. Fleet je super ako hoćeš da ideš Stormrazor s njim, daje ti mnogo, mnogo movespeeda. Tako da, Fleet, like. Možeš da igraš Fleet ako ti se sviđa, ako ti prija. Igraj Fleet, u neke turbo teške matchupe možeš da igraš Fleet. Kao na primjer, ne znam sad šta bi ti dao. Možemo tebe da flame, zato sam i ovdje, bato. Tipa Syndra, možeš da igraš Fleet u nju. Tako dalje, brat. Tako neke cringe, peace cancer matchupe, znaš. Zato prvi game bio pakao. Nema veze, brate. Through fire and flames we carry on. Bolji igrač od double aima na GL. Naravno da, brate. 10 Mythic Essence. Otvaramo random skin shard. Okej. Može li neki? Forcing Yasuo, realno. Bio bi red da ga dobijem sad. Nakon ovog ultra mega god perform. Postavimo Soraka main. Soraka Vantrek. Tako da, da, jebi ga. Koliko bi im platio da ti ližu bulju? Nema tih para na svetu, brat. GL, hvala, brate moji. Odigrat ćemo, braću moji, još jedan game. I onda će kartonus da... Zapalinski. Tako da... Joj, realno, pazite. Na 75 LPS smo, ako dobijemo jedan game, D1 smo, ako izgubimo na 50 smo. Tako da smo svakako u plusu. Reroll neki, neću, hoću sve da ih uzmem. Tako da, okej, ide gas. Ide gas na max, najk ne, adidas. Tako da... Okej, bratej. Pop. E tuga, brate, malo, ali jako, razumeš čupri, tako to ide obično sa mnom. Takva mi je igara, šta? Kartonuse, šta pričaš, buras, nagli se, jebote život. Zevam se, spravam se. Ahem.
Život slavim svaki dan, niko ne ne da ti ta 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 ta. Braćo moja, meni je klip sa Jovanom Frau otišao na 484.000 pregleda. Jebem ti kupus, da ti jebem. Znači, WTF, buraz. Weird as fuck, man. Koji ti je najbolji Spirit Blossom skin? Ari. Ari by far. Mislim o ljudima što smurfaju low elo i ovima što plate boost to high. Ovi što smurfaju low kroz par gameova će biti ubačeni u smurf queue, tako da je sad okej. A ovi što plate boost to high, kroz 5 gameova će dropovati sve što su platili, tako da ono, samo pune pare boosterima, znaš. Tako da jebi ga, brat. Ono. Sve dođe na svoje u nekom trenutku, tako da... Platio, ne platio, realno, jebeti se. Mene zanima kakvo je vreme sutra, brate. Da znam posle da li da idem u šorcu napolju ili ne, brate. Aj, buraz, šta ti je sa gejmom? Nađi mi, brate. Daj mi gejm te, brate. Odo vato na skedba pa se gledamo. Ajde brate, ubodi jednu tricu za kartonusa. Biće 30 stepeni, jel? Ujebot, čekaj da vidim i na fonu brate šta kaže. Aplikacija, prognorizacija i tako dalje. Sve za tebe, Puki Bear. To je moj Puki Bear, vrat. Ajde, vrat. Odakle si ti best ass overall? BG, bato? Bato, odo jako drive. Aj, na basket ovaj kod ribe. Kako sam ponosan. Kako me jaka braća gledaju. Ajde, uživaj. Pozdrav je ribu od Kartonus. Ubodi i ti jednom za Kartonus. Tako je. I reći joj da imate Kartonusov blagoslov. Čisto da kažeš. Mi ćemo opet hveja da banujemo, izgleda da nam to good omen. Zilan, last game with Shaco. I oj, to mi se ne sviđa iskreno. Nah, nice. 27 stepeni, tebra, alo, ko je ovo leto u martu mesecu, liče? Tomorrow 28, Monday 29, ma da, Batunga, ma da. Onda posle ide 24, 23, 22, pa pada opet do 17, pa se onda opet diže na 30, okej. Što hveja? Zato što je turbo kancer, brat. Neko kod ribe, neko na basket, neko lolu 5 posle podne, tako je, brat. Nismo isti, ja idem, ja bacam lolu 5 popodne, pa posle kod ribe. Kratko ne gubim razum sa svojim timom, znači povredit ću se već. Ne može, bato, nemoj, alo, el ti dozvoljavaš, brate, da te epikseli na ekranu povrede? Neko kod ribe, neko na basket, a ja kod Kartonusa. Tako je, brate. Svako, ko će koga nego svoj svoga. Svako svakome. Pijte vodu, ljudi, hidrirajte se. Budite zdravi. Viktor? Dobro, to je okej matchup. Nešto spec. Dobar, ja sam u njega. Zašto? Zato što mogu da mu wind volujem E, ako uspem. Ovaj, realno mogu i ignite u njega.
Aj, Project jesu. Neću, nema šanse, brate. Nightbringer mi je bombic. Vein top. A oba to vein top. What's happened to League? Šo? Viktor? Okej, idemo top. Haha, ajde ljubi brat proj, ajde brat, ćao. Windmaster, ja imamo dva mastera ljudi u tim. Ja, braćo, dva mastera su u tim. Znate šta se desilo prošli put kad se to dogodilo. Not good. Kakav ti je Dream Dragon Yasuo? Odličan, brat. Riven Afidala Yasuo traži svoj podem top, toliko je Afidan da me izubija. Ej, jebi ga. Dobar dan, legendo. Gde si, brate moj, Ilija? Gle, lik je čizovo. E, kurac je moj čizovo, brate, sad će da umre. Dobre. Okej, okej, sam ja promijenio scenu? Jesu, dobre. Evo me rekao strati malo da vidim kako dominiraš randome. To je to, brate. Koji su ti PC spec? Ne znam tačno na pamet, brat. Koliko sam izin to flash, te bra. Nebitno, onaj flash ghost ovo, brat. To je huge baš. To je mnogo huge, gledajte kako, obratite pažnju kako igram oko buševa. Ali to je mnogo huge, zato što to je jedini njegov način da mi pobegne. Nema flash, nema ghost, bato, to znači da je ovo First Blood! I još zamrznut lane, Bajoviću. Gledaj freeze lane-a, brat. Za malo da me udari creep zapravo, brat. Kada ćeš igrati Zed-a? Pa ne znam, brat. Imaš li preporuku nekog junglera da igram u visokom Emeraldu kao i svaki game iznesem bot, Nafida, Komuto i popušim trenutno igram Jarvana, VV, Briar, Belve, Tramus? Pazi, to su ti dobri pikovi. Mogu ti pohvalim champ pool. Dobar champ pool. Lee Sin je jak sad. Voliber. Eto, daću ti Lee Sin Voliber. Neću da ti prepunim mozak, brate. Znači Lee Sin Voliber, nek ti oni budu u glavi. Probaj. Dosta jaki čempovi. Svako na svoj način nosi. An enemy has been slain.
Ja sad uzivam dupli wave jer sam ga malo skemovao što se tiče wave-a. Za ovaj swap, ali ne ove za koga jebe. Nice. Op. Ok, ok, to je skroz ok. Ne znam kako se Viego ponaša ka midu, iskreno. Evo ga, brat. Okej, okay. Lee Sin ove sezone, opet ja ga igram skoro svaki game i ne feed sam ako nisi u Briar. Da, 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 Lee Sin je baš jako ove sezone, brat. Gde ide? To je jako bitan info, mora da vidimo gde ide. Okej, okay, ide vamo. Nice, ima top prior. Mid je skroz decent spot. Nice! Odličan hekarim, kako je lepo ispoštovao call za ulti. Imaš neka pravila za chat? Rokaj što hoćeš, brat. Što više rasizma i odvratnih stvari, to ćeš se bolje provesti kod nas, brat. Tako da, samo rokaj šta te radi, nemoj se brineš ništa. Opasna priča, brate. Igram baš kao životinja danas, jebot. Koji si ti ćale na jaso, brate? Jel smem link da pošljem? Link ne smeš. Ćemo da frizujemo. Aaaa, swap, I think. Jevi ga. Okej. Okay. Ali to šadao na njemu? Viego će double flash na mene, to samo wind volujemo. Ne, koliko close outplay jeboti. Unlucky, unlucky. Nema veze, maybe. Odlično, uzeli su kill. Shove to.
Završimo Zil i idemo na Infinity. U stvari ne, idemo PD opet, brat. Gasiramo se sa buildom. Ja ću straight bot možda dodam. Yes, hard carry, to je to. Koji stiće Alena Yasuo? Hvala, Batunga moj. Ok, oni su jaki, relativno. A neće oni ostati, a? Jebi ga, raspali smo se, brat. Unlucky, giftovao sam wave i dali smo kill. Jebi ga. Ćao, nubac. Kivanja. Lele, brat. Gde si, nubaro? Juuu, cancelovo autotek! Neeee, koliko close jebot. Unlucky, nisam smeo tu da ga dignem ipak. Dobar, mrtav je, tako da je skroz fajn. Uuu, koliko unlucky, brat. Evo chillanje, to volim da čujem, bra, lunga. Mora se chilla, brate. Ja sam uživao da gledam game da bi naučio nešto od tebe, zašto si tako, tako i treba, brate, veruj mi. Veruj mi, naučit ćeš. Opet im. Turbo good, turbo good, guys! Well fucking done! Kako volim ove game-ove, brate. Kako su smireni, pozitivni, jebote. Ovo je ono dobra strana lola, brate, ovo je 10%, jebiga. Jel to vest? Nije, ovo je EU ne, brate. Malo sam zagrebao EU ne, jer sam dobio odmor od... Da, od 5 ranked game-ova moram, 5 normala moram da igram, dobio sam odmor na vestu. Tako da, a tačno u tom trenutku mi se skino EUNESA odmora od 14 dana. Tako da sam malo odlučio ovdje da zagrebem i boga mi, na 8 win streak smo bili, onda smo dobili prve master playere u game-u, izgubili prvi odmah. Okej, donation! Mrtav je, zar ne? No way! Čekaj, brate, čekaj donaciju! Okej. Donacija, bajo! Ko je donirao? Donirao je Evra, jebi kidare sa Yasuom. To je to, brate. Hvala, vato moj, za donaciju. 80%, wow. Oh, thank you, bro. Oh, mogao bi taj play da pokupim. Nemam wave u kojoj mogu da se bijem, zato se ovoliko povlačim. I zato sam sad mrtav, brat. Okej. Bravo nami. Not good. Okej, idemo na ovo.
Okej. Imaš Dante sa hekarima, bukvalno, brad. Dante sa hekarima uživo, brad. EUV ili EU ne za climb, EUV je uvek bolji, brate, za ozbiljan climb. Tako da EUV, hardcore. Nice. Generalno igram šta je bolje na kojem serveru. EU West je mnogo više kompetitiv, brate, od EUNEA. Ima mnogo ozbiljnijih igrača. Ali ono, EUNEA ja for funujem, brate. Ne treba to da radimo, samo. Samo ovo. Slow, Darius, to nije holdovanje, a tevra. Okej, okay, nice. Cringe! Ja, brate, koji cringe, jebote! Dobro, to je jer sam paper mnogo. Katastrofa, brat. Evo, ja sam chillam na vestu, baš mi je lepo. Pa to, brat. Chillezica. Dobra, izašao je bar. Ja bi ga flashovala. Ili je našao, brat? Možda će i da nađe. O jebote, on je jako pičku materinu. Dobro, zato ja mogu da uzmem ovo. Later, bitch! To sam tačno planirao da uradim, brat. Gde ste pošli, retardi glupi? Op, zobrnuo ga kartonus, brat. Okej, ovo je bilo mnogo pametno i zato bi sad trebalo da bekujem da ne iskušavam sreću, brat. Intujete, braćo. Intuju mi čabra, brate, na midu. Idem dole.
Shutdown, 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 chase-uj to te, bra. Jebi ga, brat. Jel ima je? Ako ima je, ubijam. Au, koji flash, brate! Au, jebote, kako glupi fajtovi te, bra. Ja bi to baš tukao, brat. Nice. Krtonusovi kolovi, brate, ne svakidašnji burazeru. Advanced knowledge of game, buraz. Izgleda da mi je nekako neko upravo poručio session na Metafaju. Naravno, brate, ko ne bi nakon ovoga? Ja ne bi išao dalje, iskreno. Idemo shield bow. Ja ću bot. Ćemo understand Yone, learn bad habits. O, 6.30. To je za čuku. Ujevot. Ma, prihvatit ću, brate, pa ću kasnim, jebe mi se, iskreno. Šalim se, ljudi, ne radim to nikad. Da me stanovala, zapravo me ubija, brat. Koliko god to suludo zvučalo. Okej, otišao je. Oda, braćo, oda! To sam ja, igram samo Yasuo, ti si lame, Taric main, plati da pobediš game! Oda! Mora se pustit to, brate, mora se pustit to za hype. Sad će da ide. Vayne je živa. O, da, hoće, brać. Aj, flipujemo, flipujemo end, brat. Krtonus! Ima dava svojim sjasom na midu! Vi ste me prijavili, pa za soma i po su me kaznili, aha.
uhvatili. Aha, znači, današnji stream, braćo. Počeli smo sa katastrofa gameom i onda dobili 1, 2, 3, 4 za redom. Gledajte skorove, burazeru. 7-2, 7-0, 10-0, 9-4. Ljudi, Krtoni je u svojoj demon eri. U svojoj demon eri, brate. Tako da, ovde je savršeno vreme da se završi stream, tako da... Je li ovo bolje ovako, brate? E, to ti kažem. Pomerimo vama, brate. To. Hvala vam puno što ste bili na streamu u ovom demon runu. Nastavljamo dalje još sljedeći... Još sljedeći put nastavljamo još jače. Gazimo ga 300 od sad pa nadalje. Kao Krtonus nešto redovno streamuje ovo ono, kao što možete da primetite, to je istina. Tako da... Ljudi, speedrun to masters Eune Yasuo, Lord Yasuo, brate, nemam ništa više šta da kažem. Hvala vam što ste bili, hvala vam što ste gledali, vidimo se braćo, idite uživajte, volite